Biće jubilarov. Pa šta da kažem, presrećan sam, eto. Drago mi je što je to ove godine na gradskom kupolištu, ipak sam ja na kupolištu već 15 godina kao spasilac. Prva godina ovde, koliko znam, 10. po redu. Drago mi je što ovoliko ljudi je došlo. Plašili smo se, pošto sam ja bio u organizaciji, plašali smo se da ljudi neće doći pošto je daleko. Znate kako je na Kejvu, ali evo ipak se ispostavilo da je ovo bio pravi potes. Pa ne znam, emocije su sad trenutno veoma jake, ne znam šta da kažem više od toga da sam presrećen, eto, za sebe, za porodicu, za sve nas, za sportski centar, pošto ja sam tu od samog osnivanja i to je to. Pa nemate nešto mnogo vremena da ni da se okrenete i da vidite ko je sve pored vas, oko vas. Jednostavno kad sam ga uhvatio, to je bio pravi osjećaj. Opet da kažem, svaka čast svim ovim momcima koji su ušli u vodu, bilo ih je poprilično. Koliko sam primetio, bili jedna devojka. Svaka čast i za njih.